Danas ću vam pokazati ukletu kuću sa novim bossom. Oh my god, ugasilo su mi se svetla, WTF. Ali da ljudi, evo nas. Znači, ovo je zapravo kuća o kojoj sam pričao. Hodete ovde dole. Imamo ovo. Znači, na podu se nalaze bukvalno rupe koje su pune ove crne krvi. I trebalo bi kada stanemo ovde. Da, ovo se ide desi. Ritual se aktivirao. Evo ga, ljudi, tajni boss se stvorio. Oh my god. Ima RPG, WTF. Da možemo samo da ga nateramo da sam sebe eksplodira. Oh my god, koliko ima Firefly-eva. 3 sata kasnije. Ok, uspećemo da ga ubijemo i mi. Let's go. Ok, moram da ga završimo sada. I evo ga, ljudi, šta dropa.